Jeste li znali da Talijani ipak nisu tako loš narod kako smo svi mislili i sad ću vam reći zašto. Dakle, kad sam bio u Italiji, u Rimu prije, ja mislim 2 godine, skoro sam se usro u gaće, ali ljudi moji, zaista bile kritično, još sam nosio bijele hlače. Dakle, mi došli u Rim, najeli sam mi karbonare, vina, ma ono top desert. I sad otišli, mi se još nešto malo slikati i idemo sad mi do smještaja. I mene poteralo tu bol koju sam ja doživio. To je bilo katastrofa. Ja ušao u bus i ja ono pocrvenio, ja rekao kao, ma ja ću sad izaći na ulicu, israću se na ulici, ono nema nigdje ni grnje, ma nema ništa nigdje da odem. I ja rekao, ja sam gotov. I došli mi sad na okretište, mi u bus, čekamo da vozač krene, da ispušim. Ja rekao kao, ja ne mogu, ja izlazim. I skuže vozač da mi nešto kao, da je nešto nije dobro. I ja njemu samo onak, toilet. I on, ljudi moji, ležerno, s cigarom u ruci, uđe u bus, uzme ključeve i otključa mi WC na njihovom okretištu, znate, na neke male WC. Ljudi moji. I ja sam se nakon toga tom vozaču toliko zahvaljivao da htio sam mu dati nešto novaca, ljudi moji, ja vam to ne mogu opisati, taj osjećaj. I onda sam skužio da nešto nije bilo u toj karbonari, vjerojatno, možda pokvareno jaje ili nešto što mi nije sjelo. I grozno. Hvala tom vozaču koji me spasio, jer zaista, da nije bilo njega, ja bi, ljudi moji, završio u zatvoru jer bi ja se pokenjao na sred ceste. Bože mi oprosti, valjda TikTok neće ovo benat. Sad ja moram na posao, već je kasnima, bitno da ja tu pričam. Šta kažete, by the way, za outfit? Zanemarite ove krš iza sobe, grozno. I još na to, naravno, crne patike, Yves Saint Laurent.